Sestre, ovaj put se ne obraćam vama, ovaj put se obraćam čoveku koji je predsednik, premijer, sekretarica, kafe kuvarica, MMF pušikara i sve ostalo, skraćenica mu je AV. Rekao bih ti, gospodine, ali to nisi, reći ću ovako Aleksandre Vučiću, pičko jedna, zašto me se toliko plašiš? Zašto ni jedan opozicioni lider nije na naslovnim stranama svih novina i časopisa, nego ja? Vidi, siso jedna, da ti kažem nešto, ako ništa više, moj je uspeh, jer sam te govno jedno skinuo sa svih novina, sa svih naslovnih strana, bar jedan dan. Ako ništa više, po tome će me pamtiti istorija. Možeš da pišeš da sam izdajnik, da sam Sorošev plaćenik, možeš da pišeš šta god hoćeš, ali jedno ti kažem, koga tvoj informer i tvoje novine pljuju, taj u Srbiji treba da bude ponosan. Da, ponosan sam, jer sam pozvao ljude da izađu i da se priključi da ti kažu, puši ga bre, nisi Bog. I ponosan sam što su izašli. Da, tačno je da su tu izašli neki koji su bili u patkici, tačno je da su tu izašli neki srbomrsci, od kojih se ograđujem, koje bih lično ubio. Najveća laž, siso jedna smrdljiva, koju si mogu da izgovoriš, da sam bio i da sam gledao kako ruše zid plača. To nije zid plača, to je zid ponosa. Majmune, zid ponosa. Tamo su neki od najboljih koji su život dali za Srbiju, koji da su živi, stideli bi se danas kao što te se ja stidim. Ja se ne stidim svog naroda, stidim se vlasti. Znači, toliko laži si napisao. Ali dobro, papir sve trpi. Ti to najbolje znaš. Znaš dobro da si potpisao izdaju Srbije. Znaš dobro da sam jedini koga se plašiš zato što govorim istinu. Naveo se da imam krivična dela prevare. A što ne napišeš koja, kako i pod kojim uslovima? To ćemo da vidimo. Lažne izjave, pa da, zato što nemam svoj stan, nemam svoju kuću, nemam gde da se prijavim, pa imam lažne prijave, ja se prijavim kod brata, tamo ne živim, ili kod tetke, jer tamo ne živim. Kao i 90% Srba, koji ne mogu da se prijave na adresi gde žive, jer su možda podstanari. I poručujem ti još jedno, hvala ti na ovom publicitetu. Koliko god ima onih koji će me gledati sutra možda kao srbomrsca, što nikada nisam bio, o tome govore moje rane na mom telu. O tome govore oni ljudi koji me znaju. Ali koga tvoje novine pljuju, jedno znam, prepoznaće ljudi da takav u Srbiji treba da bude ponosan. A tebi poručujem, siso, izađi sa mnom 1 na 1 u koje god hoćeš mediji, da vidimo da li ćeš izdržati 5 minuta. Tebi sličnim izdajnicima, koji su svi do jednog bili na tvojoj plaćeničkoj listi i učestvovali na tvojim montiranim izborima, poručujem, pušite ga, majmuni, vi ste izdajnici. Možda reću da preživim, ali me bole kurac. Ne me bole kurac, nego mi šište jajca. Ali jedno znam, majmuni, kad tad Srbija će vam suditi za veleizdaju. Ja nemam čega da se stidim u novinama non stop. Spominjete JSO, koja je ubila Đinđića. Ako je to istina, znamo da nije. Ali da jeste, bio bih ponosan jer su ubili izdajnika. Da nisu oni, ja bih. Ponosan sam ako su to uradili moji momci iz JSO. Ta ista jedinica je išla tamo i ginula gde vi niste smeli da pomislite. I na kraju ti kaže, majmune, dođi slobodno, živela slobodna Srbija. Biće slobodna Srbija. S Bogom i prijatno. Bravo si. Bravo si, Mazo.